moram vani da mi produkcija donese sliku od moje mame da delim to je moje. Evo, pa neka čekaj. Ja, dekice, gde su jedan lite usta? Čekaj vas, molim. Ima mesta, bre. Vidiš da ima mesta, gle koliko. Koliko ne. Da, pustit ćete sliku njegove mame na televiziju do sada. Pa morat neko da kucu. Tri puta. Ekeano, sused. Vidi ga. Bok, eto mi za par minuta samo da saberem. Ajde. Lako doći. Hajde lako doći. Good night. Biće dobro. Hajde, biće. Sam tušno svijelo malo na zvodnje sveće. Ne zove kako. Ma da, ono moje. Ono to. Doći je to. Dobri kroz treba. Vaš. Svaki dan idemo u šlavu, našu kozu za 4 sati, svaki dan.
strašim gol, tako. Kad sam debilčina. Dobro, dobro, dobro. Ja ne kažem.